Srđana, ako smem da budem ličan, ja sam uživao večeras. Mene je bilo tako lepo kao nekada. Hvala i tebi i svim igračima što ste nam priuštili ovako lepo večer. Pa jeste, ja ću da napomenem prvo kada smo pričali tokom nedelje da će to biti derbi, to je stvarno bio pravi prvoligaški derbi, znači nije ovo drugoligaški derbi kako smo ga najavili, derbi druga liga istok, ovo je pravi prvoligaški derbi u kome smo mi pokazali da smo dosta kvalitetni. U kome ste vi bili prvoligaši, oni pokušavali. Tako je, ovaj, pokazali da smo kvalitetni, postavili smo jednu dobru zamisao, postavili smo jednu dobru taktiku, nismo protivnika pustili uopšte da iznese loptu, izašli smo dole na njihovu protivničku polovinu, to su i ubrzo i rezultiralo, postigli smo gol, možda nije ni minut prošao, nakon toga imali smo jedan kratak kiks, ali dobro, opet ekipa je se brzo vratila, nakon toga u drugom poluvremenu i sami ste mogli da vidite, kao što ste sami rekli, lepa igra, napravili smo visoki rezultat, bez obzira što je sedam golova otišlo u protivničku mrežu, ipak ovo je bio derbi, ovo je jedna od ozbiljnijih ekipa, ovo je jedna ekipa, da kažem, direktni konkurent nama, znači za ulazak u tu prvu ligu, ja se nadam posle ove pobede, pobegli smo na 7 boda razlike i ja mislim da ćemo lagano kroz ovakvo iskusno igranje i kroz ovakvu, da kažem, da pokažemo da smo iskusni i da pokažemo da smo bili i mi nekoliko godina prvoligaši i mislim da ćemo kroz lepe igre vratiti opet one prave igre u Pirotu i vratiti prvoligaše. Da pirotska publika opet ima tu priliku da prati. Da bude krcato kao nekada. Tako je, da opet popunimo tribine, da opet se traži mjesto više. Ja sam zvao Pešića dođe iz slučionice da ga ljudi vide i čuju. Osim njega ima još nekoliko novih imena, novih mladića koji su se uklopili i vi sad imate, kako kažu košarkaš, jedan roster, dugačku klupu. Imamo dugačku klupu, dobru rotaciju, jeste, ja ću isto da pohvalim Marka Pešića, on dobro radi i još nešto ću da napomenem, Marko Pešić je, učestvuje u selektiranju, da kažem, regiona Istočne Srbije, ide na te treninge, ja se nadam da ćemo Marka vidjeti ubrzo u reprezentaciji, jer ovaj dobar trud, ovaj dobar rad se kod njega video i ja se nadam da će on kroz ovakve dobre partije da doprinese i nama, a i njemu.